kaže da te ne voli, da je na silu sa tobom, a ti trčiš za njom kao pas i još izjaviš da te boli uvo za porodicu. Miljana to kaže u afektu svaki put kad se nešto posvađamo i tome slično. Ja dobro znam šta ona meni kaže i kad mi kaže i kako kaže, tako da to je to. A to za porodicu, to ne znam šta je bilo, to je nešto bilo, nešto me neko prozivao kad sam ja rekao da to baš mi briga za to i tako da to je to. To je to. Još sledeće pitanje za tebe, Bebice. Da nisi ti ipak u nekoj sekti, jer se onako ne poliba pogača na slavi i Marija te čak opomenula. A ne, nego očekivao sam da je manje ono grlo, da će manje da izađe vina iz onoga, tako da zbog toga je to ispalo tako. Mislim da je vinski da ima kliker onda. To je ne, to, ne, jel? Mislio sam da je manje. Obično vino ono polako izlazi kad se sipa. Pitanje ono za Maju. Dobar dan. Dobar dan. Je li realno da si sinoć bila, ne znam,